Napravit ćemo brojač koraka. Za ovaj projekat potreban nam je jedan mikrobit uređaj i materijal, platno, sky, gumirana ili čičak traka ili nešto slično za futrolu koja će nam omogućiti da pričvrstimo uređaj za članak noge. Pretpostavimo da u toku dana želimo da napravimo određeni broj koraka. Ideja je da mikrobit stavimo na članak noge i brojimo koliko potresa napravi, a da napišemo program koji će nam omogućiti da povremeno i proverimo da li smo dostigli željeni cilj. Hajde da pogledamo kako bi moglo da izgleda jedno od programskih rešenja. Broj koraka na samom početku iznosi nula. Definisali smo svoj cilj, 3000 koraka. Pošto se mikrobit nalazi samo na članku jedne noge, on će registrovati svaki drugi korak, tako da ćemo pri svakom potresu broj koraka uvećati za 2. Kada pritisnemo taster A, na ekranu će biti prikazan 3 puta znak X, ako je broj koraka koji smo napravili manji od željenog cilja, odnosno srećan emoji ako smo dostigli željeni cilj. Pritiskom na taster B možemo da pratimo koliko smo koraka do sada napravili. Sledeće što treba da uradimo je da učitamo program u mikrobit. Pre nego što učitate bilo koji program u mikrobit, neophodno je da proverite da li ima grešaka. To ćemo učiniti pritiskom na dugme Check. Podsećamo vas da je Python vrlo osetljiv na broj praznina prilikom uvlačenja redova i da taj broj mora biti isti za sve zajedno uvučene linije. U MU okruženju, taj broj praznina mora da bude i deljiv sa 4. Ako ste dobili poruku o nekoj grešci, ispravite je i vaš program je spreman za učitavanje u mikrobit. Povežite svoj mikrobit uređaj preko USB kabla na računar. Učitavanje programa u mikrobit izvršit ćemo klikom na dugme Flash. Dok traje transfer programa, na poleđini mikrobita primetit ćete kako treperi žuta svetleća dioda. Kada treperenje prestane, vaš uređaj je spreman za testiranje. Izvucite kabel i priključite bateriju. Vraćanje vrednosti pređenih koraka na nulu možemo izvršiti jednostavnim ponovnim pokretanjem programa, za što nam služi taster Reset, koji se takođe nalazi na poleđini mikrobita. Za ovu priliku na 3D štampaču smo napravili držač za mikrobit, ali bi neka ručno sašivena i ukrašena platnena futrola sigurno učinila uređaj još interesantnijim i lepšim. Uređaj možemo i drugačije da napravimo. Umesto broja koraka, može da prikaže koliko smo metara ili kilometara prošli tokom tog dana.